Proveravam ja šta ima na portalu Merošinske vesti. Ako vas zanima šta ima u Merošini novo, obavezno posetite novi portal merošinskevesti.rs. Ono što ja pronalazim u najvažnijim vestima jeste da je u Merošini obeležen Dan državnosti, zimska žurka, fotoubod, parking ispred zgrade opštine Merošine i onda dolazimo do priče sa urednikom Dušanom Vaskovićem koji je danas naš gost i pričamo o tome da su se Merošinci obradovali što su dobili svoj portal ili im sada smeta što će neko da napiše da je pogrešno parkiran neko ispred opštine. Kako oni reaguju? Ali pre svega, dobar dan Dušan i hvala ti što si danas tu. Hvala tebi na pozivu. Hvala što smo imali priliku da o ovom novom portalu razgovaram i da vaše gledalce upoznam. Mladom portalu. Mladom portalu, da, sa našim tekstovima, sa onim čime se mi bavimo. Kako reaguju meštani Merošine? Pa za sad su reakcije jako pozitivne. Za sad ljudi su zadovoljni, čitaju o svojim komšijama, tako da to su neke teme koje obrađujemo. To im je tako trebalo, da neko kaže o komšiji nešto, makar bilo lepo. Pa dobro, ne baš tako. Mi se nećemo baviti tračevima i tim nekim stvarima, ali to su neke njima bliske stvari, to ko je gde parkirao, ko koristi službena vozila, u koje vreme, kakav je sajt opštine, šta se radi i tako da. Bile su i neke greške, to je naravno našlo svoje mesto na portalu. Pa naravno, trebalo bi da se taj sajt ažurira, zato što je on u stvari prva reklama za samu opštinu, da to ne budemo mi, već taj portal, da na tom portalu, odnosno zvaničnoj internet prezentaciji opštine, budu tačni i ažurirani podaci. To je ono na što mi skrećemo pažnju. I uvek ćemo skretati pažnju na one stvari koje primetimo kao anomalije, kao neke loše. Ono što sam ja i kada sam prvi put saznala za Merošinske vesti jeste kada je izabran novi predsjednik opštine Merošine i tada sam prvi put otvorila jer smo negde mislili da je doktorka tu i biće neko naredno vreme. To je nešto što sam ja prvo pročitala, ali vi se bavite i onim nekim stvarima koje jesu vezane za Niš. Najavili ste buku aviona i negde hoću da te pitam kako će se orijentisati sajt. Samo ćemo pisati o Merošini, o svom lepom mestu, šta se tu dešava, ili ćemo ipak tu ubaciti i hroniku, što jeste potrebno? Pa imamo mi u rubrikama i hroniku, imamo i magazin za koji imamo i saradnike sa strane koji nam pomažu u ovom slučaju, konkretno za magazin. Moja koleginica Ivana Anđelković iz Blica pisala neke tekstove. Zatim puno pomoć imamo od čitave redakcije Niških vesti u čijem smo praktično sastavu, odnosno sastavu City Marketing. Ovo je ćerka portal. Tako je, ćerka portal ili sin portal Niških vesti, odnosno City Marketing centra i veliku zaslugu za samu realizaciju čitavog projekta ima direktor i vlasnik City Marketing centra Oliver Paunović. Čitavu tehničku podršku daje City Marketing centar, svi oni ljudi koji rade tamo, čitava redakcija Niških vesti i svi oni su zaslužni za izgled. Tako je, za izgled i ono čime se mi bavimo. Takođe, sve ono što pogađa građane Niša i ta neka sela koja su okrenuta ka Merošini takođe su naša sfera interesovanja. Da li će sfera interesovanja da se okreće samo oko Višnje, kako je rodila godina, kakvi su planovi, jer negde Merošina jeste mesto koje najčešće, mislim, posetio ministar Krkobabić i kada je bilo negde pred berbu i kada su se najavljivale zadruge. On često dolazi u Merošine. Sad ne znamo, s ovom promenom predsjednika možda neće biti tako čest gost, ali hoću da pitam, će Višnja biti ono najbitnije na portalu ili će ipak tu pronaći mesto i neke druge vesti? Pa Višnja je sastavni deo svake priče o Merošini. Bez nje ne možemo, zato što tamo i na ulazu u Merošinu piše da je to opština Višnja, ali ima Merošina da ponudi još puno nekih stvari, puno nekih sadržaja pored Višnje. Merošinske vesti će se aktivno uključiti i u samu organizaciju onih dana Višnje koji se organizuju tamo negde jula meseca svake godine. Ove godine ćemo pružiti i medijsku pomoć i svaku drugu vrstu pomoći u organizaciji. Ali mislimo da Merošina ima puno toga drugog što može da pokaže svima u okruženju. Prosto internet nema ograničenja, može da se vidi u čitavom regionu, u čitavom svetu. Zato je naš cilj
promovišemo i privredne i turističke potencijale opštine Merošina. Merošina će se uskoro naći na jednoj vrlo važnoj raskrsnici autoputu prema Prištini, tako da će... Otvara se Merošina. Tako je, tako da možda ne postoji bolje geostrateški položaj. Nijedna opština u regionu nema bolji geostrateški položaj i privredni potencijal od Merošine u ovom trenutku. Aerodrom je na 10 kilometara, ta luka Drač će biti mnogo bliže nego što je sad. Mnogo će se brže stizati dotle. Sad već pričaš kao političar. Pa nisam, ali nisam. To tako zvuči obećavajuće. Hoću da te pitam šta meštani najavljuju da ih interesuje, šta oni pitaju, jer ti nekako dobacuju te teme pa kažu ajde pričaju o dešavanjima za mlade, ajde pričaju o tome da nam višnja nije rodila dobro, da nam trebaju podsticaji države, jer oni traže teme ili ti negde sam pronalaziš. Verujem da dobacuju te neke informacije. Svakako da dobacuju. Šta je njima najinteresantnije? Da li ih zanima hronika, kao što na svim portalima to jeste rubrika koja je najčitanija? Pa zanimljivo je da kod nas baš i nije. Što volim što sad tako rušiš sve ono što kažeš. Pa nije, ne, stvarno nije. I volim što je tako. Stvarno nije. Najčitanije neke vesti su u stvari kod nas bila upravo ta smena rukovodstva i dolazak novog predsjednika. To si ti prvi objavio i morali smo svi da prepišemo o tebi. Naravno, bio sam prisutan tamo prvi put. Ja mislim u istoriji merošinskog parlamentarizma je bilo prisustvo javnosti. Prvi put je neki novi odnos prema javnosti. Svi ti ljudi koji se bave politikom u Merošini nemaju baš takav odnos prema javnosti, pa je sad ovo jedna nova priča za sve njih. Nova priča i za mene, naravno. Evo, mi upravo gledamo kako izgleda merošinski sajt merošina.rs. Ja hoću da te pitam, evo sad si rekao prvi put si i ti bio i mediji su prvi put bili. Ti si svestan da će ovaj put malo da ti bude težak. Kročiš ga ne sam, ali prvi put. I verovatno neće biti baš tako bajkovito i verovatno će ti stizati SMS poruke. Jer se negde plašiš toga ili upravo zbog toga jesi odlučniji da se o Merošini više zna? Pa, ipak je ovo drugo. Odlučan sam u nameri da se o Merošini čuje na jedan pozitivan način, da pomognemo u pravljenju dobrog imidža, dobre slike, da prezentujemo Merošinu i njene potencijale, da Merošina stigne sve te neke trendove i da ljudi mogu da čitaju, da mogu da budu informisani. To jeste namera i ti kročiš, kažem, taj put. Možda će biti malo problema, kažem možda, ali negde naš novinarski posao je takav i drugačiji ne umemo. Ne umemo mi da radimo kad nema problema. Kao u zoni opasnosti moje zanimanje, gospod. Šta se planira u nekom narednom periodu? Ima nekoliko rubrika, verujem da će uskoro biti i više. U narednom periodu planiramo da malo više pažnje posvetimo sportu, koliko god on bio mali u Merošini, za te ljude tamo je jako bitan. Tako je, da ispratimo neku fudbalsku ligu. Uskoro se ponovo vraća na scenu košarkaški klub Vukovi iz Merošine koji se takmiči u drugoj ligi Srbije i da mi damo neku podršku, odnosno vetar u leđa za dalji rad. Ima vas i na Facebooku, Instagramu, Twitteru, ima vas na svim društvenim mrežama? Za sada samo na Facebooku, bit će nas i na ostalim. Prosto mlad smo mediji, tek mesec i nešto malo više. Jel stižu pitanje i poruke na Facebook stranicu? To nekako ljudi rado čine. U telefonu im je slika, onda samo pošalju i onda... Još uvijek ne u onoj meri u kojoj ja to očekujem. Prosto više voleo bih da imamo veću interakciju sa čitocima, ali postaje, da, svakako. Pitaju zašto nismo ispratili ovaj ili onaj događaj, prosto nemoguće da... Opominju, znači. Tako je, prosto je nemoguće da sve znam i da sve mogu da ispratim sam, pa onda je za sad takva situacija. Ali negde naš posao traje 24 sata. Ne umemo da izgasimo telefon. Tako je. Vrlo često se desi da poruke stižu i posle ponoći i da treba da se sutra vidi to i to. Tako. Ali tebi sve ovo godi. Čini mi se negde si se uhvatio u koštac i nema puštanja, nema spavanja, nema isključivanja telefona. Pa na to sam navikao, da. I kroz rad u Niškim vestima i prosto to je naš posao.
posao nam je takav, mi te očekujemo ponovo da pričamo o nekim lepim stvarima. Eto, obećao si da ćete podržati Dane višnje, negde očekujemo prve informacije upravo od tebe. Televizija Zona Plus i City Marketing Centar Niške vesti odlično sarađuju, tu saradnju negujemo, tako da neka ostane tako i neka bude još bolje. Nadam se da će tako biti. I srećan rad. Hvala.